Da biste razumeli šta je naš teatar, pročitat ću vam misli svoje prijateljice Vesne, sa kojom ću vas jednom upoznati. Iskustva su potvrdila njene reči. Život je drama, drama koja je igrana pod maskama, na sceni života. Grešimo ako mislimo da je predstava samo ona koja se odigrava na pozorišnim daskama. Život je zabavni park, pun klackalica, ljuljaški, a mi samo treba da se igramo u njemu, jer to nam je svrha. Ovaj svet je, kaže ona, postavljen naopako. Zabranjuje se sve ono što leči dušu, a poželjno je sve ono što vodi u bolest pojedinca, društva, čovečanstva. Poželjno je ćutati o svojim osjećanjima. Živimo u svetu u kome su osjećanja proglašena jeftinim, a zapravo je cena toliko visoka da mnogi ne mogu sebi da ih priušte. Svemu što je čista, lepa emocija, lepi se etiketa jeftinog. Tako je u umetnosti, tako i u životu. Na takva dela se gleda arogantno, s visine, s nipodaštavanjem. Pojam patetično se pogrešno proglašava za nešto jeftino, nešto lažno, nešto kičerajsko, jadno, pogrdno čak. Patetično označava istinski proživljena snažna osjećanja. Zato vam savjetujemo da se u našem teatru igrate unutar sebe. Pevajte iz sveg glasa, smejte se iz srca, zaplačite kao malo dete, jaučite ako vas boli, dreknite na besmisao, urlajte na nepravdu. Razgovarajte sa sobom, jer to su zvuci života, a život je vaša pesma. Zapevajte ga iz sveg glasa. Kada bismo svojoj svakodnevici dozvolili da nas iznenađuje i kada se ne bismo trudili da sve kontrolišemo, život bi postao, kako reče Vesna, egzotično putovanje. Jer znate, čovjeku bogatog duha nije potrebno da putuje fizičkim svetom. Putovanje u mašti je uvek po vašoj meri i ima isti kvalitet stvarnosti, da tako kažem, za našu svest. Upravo takva putovanja vas očekuju u našem teatru. Unesite se bez očekivanja i proživite razne situacije, mesta. Prođite kroz razne likove i vidjet ćete da nije potrebno promeniti destinacije da biste doživjeli te avanture. Dovoljno je da promenite ugao gledanja na svet. I još nešto. Spanda. Spanda je spontana kosmička reakcija. To je trenutak kada vaše biće preuzima kontrolu nad vašim životom. I, da tako kažem, vodi vas. A ne ego, ne intelekt. Spanda se postiže kada smo spontani, kada uradimo nešto neočekivano, bez predumišljaja. Možda ste se nekad zapitali zašto je najčešće istina da ako u nešto verujemo iskreno, duboko, sa snažnim emocijama, to se i ostvari. Zašto se obistini to u šta duša veruje? Zato što posmatrač manifestuje ono što smatra stvarnim. U očekivanom su naša ograničenja. Očekivanim sputavamo neočekivano da nam zavrti igru života, čija je lepota u neočekivanom. I tako, menjajući perspektivu prelaskom na stranu neočekivanog, menjamo i svoj život. Kada spoznaš da si oduvek tragao za onim što ti jesi,
shvatiš da si ceo život u stvari tražio sebe. Mi smo već ono što želimo da budemo. Ljudi ne primećuju da ceo život koriste maske. Naravno, menjajući ih po potrebi, više njih, igrajući time druge likove. Vremenom, maske su se toliko zalepile za njihovo lice da su srasle sa njima. Više ih i ne osjećaju da ih nose jer su postale deo njih. Zato ljudi koji ne vole glumu, igru, uopšte maštu, maskembale, su ljudi koji ne žele da priznaju da nose maske, sa kojima su se naravno nesvesno identifikovali i zaboravili na sebe. Samo dvorska luda može kralju pokazati da je budala, a da se ovaj smeje tom činu i da se ne naljuti. Neozbiljnost je ozbiljno podcijenjena. U neozbiljnosti se kriju velike istine. Neozbiljnost je iskrena igra duše. U ozbiljnost su maskirane mnoge neozbiljne i beskorisne ideje. Tako glumite sebe, pamet, sreću, jer ozbiljnost je društveno prihvatljiva i poželjna. Ali dvorskim ludama je dozvoljena istina, jer pod plaštom ludosti oni mogu govoriti istinu. Tako i vi pod plaštom umetnosti možete proživjeti ono što vam možda ne bi bilo primereno. Ludosti su lekovite. One leče smehom i radošću duše zarobljene ispod ozbiljnih maski i tako oslobađaju istinu. I zapamtite jednu stvar. Nemojte dozvoliti da vas opterećuje mišljenje drugih, jer svako prikazuje sebe kroz sopstvenu perspektivu. Svako delo našeg teatra, kao i uopšte čitav svet u celini, je Rorschachov test. Dakle, ogledalo njega samog. Kao što znate, lepota je u svesti posmatrača, ne u objektu posmatranja. Jer da bi se čuda pronašla, treba duboko zaroniti u sebe i bez straha i kompromisa živeti svoje izbore koji nas raduju. I nećete biti sami, jer oni koji su kao i vi žive svoju čudesnost, prepoznaće čudo u vama, jer čudo se čudu raduje. A ostali, kojima ste čudni, to su oni koji čuda ne mogu da vide i nemojte im zameriti. Nije važno kojim jezikom govorimo, ako govorimo jezikom srca. Ponekad reči koje izgovorimo ne dođu na željeni cilj, izgube se u prevodu negde između srca i glave. Uglavnom, kada govorimo istim jezikom, najlakše nađemo prostor za nerazumevanje. Baš zato što govorimo istim jezikom, pretpostavljamo da se dobro razumemo, ali nije tako. Postoji univerzalni jezik kojim se ne govori, ali se jako dobro razume. Njemu ne trebaju reči da bismo komunicirali. Tim jezikom govore i deca, životinje i sav živi svet. Tu nema nejasnoća u tumačenju, jezičkih barijera, jer taj univerzalni jezik srca govori čistom ljubavlju koja sve razume. Hajde da kroz našu umetnost zajedno govorimo tim jezikom, pa da se sve razumemo. Pošto smo sad odrasli i uzbiljili se, nije poželjno igrati se, jer odrasli to ne rade. Oh, kakva divna zabluda. Samo oni koji posle bolnog procesa odrastanja, uslovljavanja i odbacivanja u kalupe društveno prihvatljivog ponašanja, sačuvaju radoznalo dete u sebi, rastu i dalje. Ostali jednostavno čekaju starost i smrt. Zato ne žurite sa odrastanjem i čuvajte dete u sebi. Samo to dete u nama čuva nas od života koje istinski ne živimo, od života u kojem čekamo starost i smrt. Starite mirno, jer starost donosi spoznaju, ali nikada nemojte odrasti, jer sve dok rastete, istinski živite. Recite da svojim snovima ostavljenim u detinjstvu.